Ovaj put želim da vidim kako ćete se snaći sa 250 dinara na ulici. Hipotetički, zamišljamo da ste ostale bez dinara na ulici, tačnije samo sa ovom sumom. Ja nisam dinara ponela, ozbiljno. Ja imam samo kartice, ja stvarno nemam keš, kako bih ti rekla. Samo da pokažemo ljudima, čisto da ne misle da izmišljamo, 250 dinara u svakoj koverti. Sad vam predaje, naravno, evo izvolite. Dobijemo moju nagradicu, hvala. Svakoj po nagrada. I da vidimo na čega ćete potrošiti 250 dinara, kako će ovaj dan proći. Ostavili su me samo i sad ćemo da vidimo kako ću ja se nađem sa 250 dinara. Inače, samo da znate, sam ja u životu jedna jako snalažljiva osoba, tako da mislim da mi današnji izazov apsolutno neće biti problem. Ajmo, samo se nadimo da ovaj put neću dati pare na muziku, pošto mi je to inače, što se kaže, guilty pleasure, kad sam u izlostima. I kad me neka pesma pogodi, da sve pare na muziku ostavim. Tako da, ako se to desi i ovaj put, biće veselo što ću da jedem danas do kraja dana. Ljudi, odmah sam naišla na radnju sa kosmetikom, parfemima, šminkom, ludilo izgleda. Idem sad unutra da ih pitam jel imaju bar nešto za 250 dinara, pa da vidimo što će da nam kažu. Može za 250 tih malih. 250? Da. Ljudi, ovde ništa nema za 250 dinara, bukvalno papir i maramicu nemaju da se kupe, nema ništa ispod 4000 uopšte, tako da idemo dalje da tražimo, jer sam ja odlučila danas da kupim neku kosmetiku, makar crno. E, tako. Dobro, snaći ću se. Neka, ovako ćemo. Ja sam snalažljiv. Jao, još divlje mirise, pa to! Ljudi, ja mislim da ja ću danas da preživim lako, bez vode, bez hrane, nije problem. Ali ja moram pare na muziku da dam, tako da mojih 250 ode za školarinu. Oh, pipaju me. Jao. Jao, vidi. Jao, nikad bliže mi nisu bili golubovi. I na muziku. Ljubim vas. Ne, zgazila sam golubu. Pa da, oni me prate sad. Ubiće me neko. Ovako, ja sam došla da kupim sladoled, ali bih voljela da bude u kornetu i da sve ukupno bude 250 dinara, pošto samo toliko imam. Jel imate za 250 dinara? Idemo da delimo ljudima, to je za sad trenutno. Dobar dan, jel hoćete možda? Hvala, pitaj. Tako. Da mi idete u susret, molim vas! Ćao! Hoćeš kokice? Izvoli. Gde si, kuco? Hvala vam, pa vi ste predivni. Dobile gratis. Hvala, evo ovaj set što imam. Stvarno, nije ništa da vidim. Ćao. Hoćeš kokice? Hoćeš ti? Ja ću. Ti meni sladoled. Ni dinara više nema. Evo ti lisiga malo, tu sa strane, ajde. Evo da vidite što će. Pojela je dve kutije kokice. Žovčina, ti si mi celu uzela! Jednu dana sam golubovina, ti voliš golubovina. Ja sam svoj dala. Djevojke, hvala vam puno, moram da kažem da ste se sjajno snašle, malo sam sumnjao, ali sve je prošlo kako treba. Sumnjao, Jovane. Nema veze, sad je bez svake sumnje, hvala vam još jednom.